veliki šef gotovo svakodnevno iznenađuje za drugare, a sada je definitivno prevazišao sva njihova očekivanja. Potpuno neočekivano, na imanju se začula pesma, a kapija se polako otvarala, pa su ukućeni odmah pojurili u tom pravcu. Povodom novogodišnjih praznika, veliki šef je odlučio da unese kućicu koja je već dobro poznata starijim zadrugarima, ali i gledaocima. To je mesto gde će moći da pazare i kupuju poklone za svoje prijatelje ili partnere u kući, a neko od njih nije skidao osmeh sa lica zbog ovog prizora. Čak su i radnici fabrike ispratili sve što se dešava, pa su oduševljeno igrali u ritmu